odvijaju se radovi u ulici Lužničkoj u naselju Rogoz, takođe investicija koja je trebala da bude prošle godine, međutim, javna nabavka nije uspela, budžetska sredstva su opredeljena za ovu godinu, javna nabavka je sprovedena, izvođač firma Trace je uvedena u posao i takođe oko prilike dve nedelje se tamo radi. Radi se dakle na izgradnji novog dela ulice Lužnička, nekih 120 metara. Trenutno su odrađeni zemljeni radovi, tamo se postavlja, odnosno treba da krene praktično iskop za postavljanje nove kanalizacione vodovodne mreže, takođe će biti i potpuno nova javna rasveta, dakle jedna kompletna dakle, izgradnja ulice. Takođe radovi teku i za sada solidnom dinamikom, ugovoreni rok je 60 dana, vrednost tih radova tamo je oko 6 miliona dinara i očekujemo naravno da i to bude završeno kako je projektovanje predviđeno i ugovorom predviđeno. Očekujemo vrlo brzo, odnosno praktično izvođači uvedenu posao, očekujemo njihovu dinamiku početka radova za ulicu u selu Blato i za početak uređenja puta od regionalnog puta ka selu Vlasi. Dakle, prvi deo tog projekta će biti realizovan ove godine i javna nabavka za uređenje prostora oko stambenih zgrada u naselju Senjenke još uvijek je u toku, tako da očekujemo da i to bude, da kažem, ti zakonski rokovi budu privedeni kraju, da počnemo i tamo sa radovima vrlo brzo. A takođe su aktivni dva programa, jedan redovnog održavanja, drugi nekategorisnih puteva. Iz tog programa redovnog održavanja prošle su završeni radovi u asfaltiranju ulice Saše Krstića u naselju Senjak. I ovih dana shodno dinamici izvođača, odnosno njihovim mogućnostima, očekujem početak radova u Malom Jovanovcu, tamo će se raditi deo puta od, da kažemo, pružnog puta ka njihovom lokalnom groblju. A iz programa nekategorisnih puteva trenutno, odnosno od sutra ćemo krenuti uređenje nekategorisnog puta u selu Veliki Jovanovac, to je onaj put koji izlazi... To je ono što pitaju često. Na podvožnik. Puno je programa, odnosno planova, posebno iz programa redovnog održavanja, međutim, to mnogo zavisimo od vodovoda, s obzirom da znate da u gradu gde god da asfaltiramo ulice ili preslačimo, najprije je zamena vodovodne mreže koliko je to potrebno, tako da njihove radove čekamo. A malo kad sam pominjen ističe, zaboravio sam selo Krupac, znate da su tamo radovi krenuli, trenutno vodovod, da kažem, privršava zamenu vodovodne mreže po najavama njihovih ljudi. Očekujem da do kraja meseca tamo budu radovi završeni, da se naš izvođač vrati da privede kraju investiciju koja je tamo započeta. Radi se, da podsetim, samo deo glavne ulice sa pripadajućim trotoarima i dve javne površine, a inače projekat obuhvata rekonstrukciju cele ulice glavne u selu Krupac, a već će se raditi faza.